Mić, šta nam je ovo trebalo, a? A mogao si, brate, da budeš 10 dana u Ronopolisu. Da se, tako, može da preživi. Motor. Da jedeš giro svaki dan. Ne, on je u... Ljudi u Ronopolisu tamo se kupaju, slučaju. To, da. Bude u 12. A koliko je rekao? Jedno giro. Ajde, jebi to lako. Nije, ne sme da se gleda dole i to je to. Šta je, to je početak rulja, a? Čeka, ovde nema lanaca, ovde čisto ideš, a? Ovde ideš, mi je čisto šao, više u
Dobro. I kako se spustiš do ove kućice? A ne, to je drugi spust. Gore staza. Može gore. Sada već obračunamo na 200 euro, 15 dana u Ronopolisu. Ovo je staza kojom ćemo proći. Kada se budemo slušali sa narodjem prema ali idete staza gore za svoje čepres. I mara se gospoda Pauka. Ovo je jedan sunce, ne vidi se ništa. A vidi se, čempres. Da, ovo je sad se da. Tu živi, to zvodi i stara spravojanka. Kad smo došli, ovo je Vuk jako njega. Sad ono sam... Čekaj, ćemo proći sad tu? A neće, oni od 10 godina vrata i nasledaju tijeku da bolje gledaju. Dobro. Sad došli nas priča i on nama otvara. Onako, Srbi, kao da Srbi. Počeo srpsko, ono Vuk, kao majka, kao da žena, ne. Aha. Dobro, ne pita ga za ćelaj. Kaže, ajde uđe. A to je što rekao Vuku, mora se ženić. Da, da, da. Ušti ga unutra. Pa onda bolje da ne idemo, da je da vidi sale. Prati, čekaj, pustio nam. Čovjek treba se šlogira, aj. Da, da. Kaže, ušli ste unutra, ove... I nisam počeo kliže na srpsku, znaš ono, bitku Jugoslavije, ali evo, desko. Prije zbora nisam izašao iz kele, nisam odšao da ovdje. Da nas trojci kao... She's out to get her. She's
Brat, ajde požurite, izgubit ćemo ceo dan. Šone eksplodirao.
sam dole na gledam. Aleks, Nada, ti se vidiš sa tom torbom. Kumić. Fuj, evo, tako je pokisla faca. Alo, bre, smirite se, poštujete čoveku svog grožđa. Brate, zec sve pobrstio. Thank you.
3-5. E, si vidio kako su svi iskočili, kad sam rekao, ne znam, pričam deci u školi, mora ko trebimo oteti ove mobilne telefone, ma da im stvarno otimam. Ali ovi kad su skočili, kao šta ti, pa ti non stop snima. Znači, skočiš. Ali nije, stvarno nekako volim, ja telefon stvarno ne volim, ali imam ovu kamericu,